Pressing. Pressing. Dobro jutro. Kasnimo koji minut. Mi smo krivi iz opravdanih razloga, da smo sredili kamere, mikrofone. Znate kako ovo je postao složen studio. Dobro jutro vama koji nas slušate, dobro jutro vama koji nas gledate. Naravno, dobro jutro mojim dragim gostima. Dobro jutro. Ovaj glas koji ste čuli, to je glas gospodina Milana Popovića, predsjednika Skupštine opštine. A ovaj drugi glas, dobro jutro. Dobro jutro vama, vašim slušalcima i svima koji... I gledalcima portala, molim vas, da. Ja sam gledao da obučem novu džemper, da bi me videli da sam kupio novu džemper, gospodin Kostić. Ima neku lepu košulju, tamo suprugu kupila za novu godinu. I posebno se obukao sad za ove prilike, tako je. Dobro. Ali lepo mu stoji. Mlad čovjek. Dobro, gospodo, prvo da vam čestitam. Obično, svaka vlada kad donese budžet, onda im lakne. Kao doneli su budžet, sve je u redu. Budžet je nešto što je za sve nas ovde veoma značajno, utire put, bukvar, osnova za ponašanje. Pa, gospodine predsjedniče, s obzirom da ste vi raspisali sednicu, da ste vi vodili, kažu da ste bolji od Olivera Mlakara, kad je u pitanju vođenje sednice. Ko je taj Oliver Mlakara? Dakle, da, držite sve konce u svojim rukama, u onom smislu da je bilo reda, poretka, nekih pokušaja, ali očigledno dugogodišnje iskustvo. Šalu na stranu, čestitam za budžet, trebalo je dosta vremena i o tome ćemo pričati, ali ono što je najvažnije za vas, za sve nas, to je da znamo koliko imamo, odnosno koliko nećemo imati. Pa ono nikad... Koje je važnije od ove dve konstatacije? Koliko imamo ili koliko nećemo imati? Pa jedno i drugo je važno po meni. Znate kako je ono, kad sabiramo budžet za ove godine, kada smo ga usvajali 2012. isto u decembru mesecu, on je bio onoliki, a sad je ovaj za negde oko 200 miliona manji. Znači, to je ono imao pa nemao. To ona jevrejska. To ona jevrejska. To je loša. Moramo se, eto, prilagoditi situaciju u kojoj se nalazimo i to je stanje sad celokupne države. Nije to sad samo kod nas u opštini Pirot. Država je ta koja je uskratila mnoge stvari i prema tome mi mora da se tu negde nađemo i da nađemo mogućnosti da u toj postojećoj situaciji normalno funkcionišemo onoliko koliko je to moguće. Sigurno da je u okviru ovoga budžeta dosta toga smanjeno, to smo čuli i na samoj sednici, tu nema šta da se krije, to mora se reći otvoreno, znači tu trpi i kultura i poljoprivreda i privreda i svi oni korisnici, znači nema onih sredstava koje su bile recimo 2013. godini na raspolaganju, pogotovo investicije, pogotovo direkcija koja je zadužena za izgradnju grada, opštine Pirota, celokupne, znači i njoj je jedan ogroman deo sredstava je uskraćen, možda je tu najviše, ali pogođeni su svi i ovi ostali. Recimo, pogođena je kultura sa jednim delom sredstava, pogođen je sport sa delom sredstava, pogođeni su svi korisnici poljoprivreda. Poljoprivreda, imali smo situaciju gde smo imali 50 miliona u poljoprivredi za 2013. godinu, sad smo morali da skinemo na 35 miliona, a plan je bio da ako ostane sve kako je bilo kao u 2013. godini, da to na 75 miliona povećamo. Znači, evo sad možemo da komentarišemo koliko god hoćemo, ali to govori koliko smo morali da skinemo da bi se uklopili i usaglasili nekako sa sadašnjim stanjem. Znači, to je poenta u svemu. Znajući za ambicije, znajući za planove, znajući za način razmišljanja ovog mladog gospodina Branislava Kostića, mislim da je vaš deo možda najpogođeniji. Jer ono što direkcija radi i ono što ste vi do sada kao prvi saradnik predsjednika Vlade radili, to je ono što ipak narod najviše vidi. A to je da li ćemo da gradimo ovo, da li ćemo ovo. Gospodin Popović je lepo nabrojao sve. Ali kad vama skinu toliko i toliko para, vi ste želeli i jedno, i drugo, i treće, čovjek onda mora u hodu da se prestrojava. Tema ove emisije je način funkcionisanja lokalne samouprave. O tome želim da najviše govorimo. Iznutra da pokušam da otvorim, da vidim kako se stiže do cilja to što narod obično vidi, čuje, razmišlja, komentariše i tako dalje.
Dakle, vi ste želeli jedno, ja znam i za onaj vaš plan kapitalnih investicija i tako dalje, sad ste morali da reterirate u mnogim stvarima. Sad vas pitam više jednog i drugog da malo politizujemo, poslije ući u ono konkretno. Tako je, pa vidite, pre svega lokalna samouprava mora da odgovori zahtjevima i obavezama koje su joj po statutu poverene. I sve to mora neki način da funkcioniše, i ustanove kulture, i obrazovanje, vrtić, plate zapošljenih, javna preduzeća. Brojni budžetski korisnici. Tako dalje, ima tu puno budžetskih korisnika, ima određenih mera koje smo mi u prethodnom periodu doneli u smislu poboljšanja neke poslovne klime, u smislu povećanja nataliteta, pa eto, uvedene su određene mere za treće dete u porodici, prvorođeno dete, za sportiste, dobre učenike, stipendije i tako dalje. Tako da sve te neke stvari koje su date kao mogućnost u prethodnom periodu, u ovoj narednoj godini na neki način neke će morati da budu uskraćene, neke će ostati, a u svakom slučaju osnovne obaveze lokalna samouprava mora da radi, a nedostatak sredstava se najviše oseti kroz smanjenje sredstava koja su usmjerena upravo ka investicijama. Naravno, meni to nije drago, kao što ste rekli, upravo investicija, razvoj grada, razvoj infrastrukture je nešto što svako vidi i nešto što svakome na neki način poboljšava uslove za život i što pravi razlike između jednog grada i drugog grada, s obzirom na mnogo toga što se negde gradi, a negde ne gradi. Jeste, mi smo jedna velika opština, mislim da smo po površini, odnosno teritoriji drugi ili treći u Srbiji, da imamo 70 naseljenih mesta, negde oko 300 km puteva koje trebamo da održavamo, i ja mislim da svaki stanovnik ove opštine, ove države i sela ima pravo na normalan život, ima pravo na asfalt, pravo na električnu energiju, vodu iz vodovodne mreže i tako dalje. I to zaista nije lako održavati, tako da imamo zahteve i mesnih zajednica i sela koji su jako ozbiljni. Mi sve te zahteve prikupljamo i mogu da vam kažem da kada bismo imali dovoljno sredstava da odgovorimo svim tim zahtevima, trebalo bi nam praktično dva opštinska budžeta da to možemo i da realizujemo, tako da prinuđeni smo da radimo neke prioritete, da završimo kapitalne projekte koje smo započeli u prethodnom periodu, da pripremamo projektnu dokumentaciju koja će nam svakako omogućiti da dođemo do određenih materijalnih sredstava, ne iz opštinskog budžeta, nego iz određenih konkursa ka ministarstvima, ka Evropskoj uniji, preko graničnoj saradnji, evo mogu slobodno da kažem i prema Mišlenu koji takođe ulazi u oblast safety, u gradu žele da pomognu i da izdvoje određena sredstva. Tako da ovo što imamo realizovat ćemo, a pokušat ćemo da dođemo do još dodatnih sredstava preko određenih konkursa. Sad moram kažem sljedeće, kako bi naši slušalci i gledalci mogli da se na neki način odrede o čemu ćemo razgovarati, da bi mogli da se jave, 320-421-422+radio010@gmail.com. Ovo kažem iz razloga što će u ponedeljak u 9 ovdje biti predsjednik opštine Vlan Vasić, to će biti pretposlednji dan u ovoj godini, i mi ćemo tada pokušati da na najkonkretniji način govorimo o svim detaljima. Vi ste njegovi prvi saradnici, pre nekoliko dana je obeleženo tih 10 godina rada, gospodin Popović od prvog dana, vi ste u onom sljedećem mandatu ušli, već se dugo u politici. Moje prvo pitanje koje želim da vam postavim, ovo je bio neki uvod, mi smo se složili kad sam sa Vasićem razgovarao da faktički vi delujete kao jedna velika firma, kao jedno veliko preduzeće koje ima svoje prihode, ima, kako se to kaže, levu i desnu stranu, ali ima i mnogo onih čije su oči uprte u vas, koje vas kontrolišu, to su ti budžetski korisnici, imate svoje programe, planove i tako dalje. Koje su osnovne karakteristike tog pristupa? Kakve to odgovornosti ujutru kad krenete na posao, ljudi vas sreću, komšije, prijatelji i tako dalje?
Faktički, ovo što radite vi u lokalnoj samoupravi je nešto što je veoma značajno sveukupno za, za život ovog naroda ovde. O, dobro, vi ste to na jedan način lepo rekli. Ja želim da uđemo unutra malo jedan, u to, da otvorimo taj deo. Kao jedna fabrika, kao jedan tim, kao normalno, kao jedno preduzeće. To je sigurno u nekom načinu i sama opština po tom principu nekom ne funkcioniše. Vladan Vasić kao predsednik opštine, moram da kažem o njemu sve najbolje, da je to čovjek koji je stasao u jednog dobrog predsednika opštine, jednog poznavaoca situacije, normalno posle toliko godina, i jednog dobrog i političara. Znači, to sve pohvale o tome i mislim da u ovom trenutku možda na teritoriji opštine Pirot ne znam da li imamo jednog potencijala takvog kao što je recimo Vladan Vasić, ali kad govorite o tom, toj nekoj saradnji, o tom načinu funkcionisanja, sigurno da smo kao jedan tim i ako nije to neki timski rad, mislim da onda ne bi imalo ni svrhe, ni dolaziti na posao, ni raditi. Ako je po principu onome ko u plin, ko u ploču, to bi onda rezultiralo sa, sa nekim lošim situacijama, bez rezultata. Znači, sigurno da smo u toj saradnji, sigurno da se podupiremo, sigurno da se konstatujemo, sigurno je to sve i na kraju dođe i taj rezultat koji se očekuje. Normalno je da svi korisnici traže od nas, i to je sasvim u redu, da traže da sve što njih zanima, odnosno što je njihova potreba, da to dobiju, mi omogućavamo u onoj meri koliko je to moguće. Znači, evo, malo pre smo govorili kakva je situacija u 2013. godini bila, 2012. i tako dalje, daleko povoljnija za sve te korisnike. Znači, sad se moramo prilagoditi 2014. godine, odnosno svi ti korisnici moraju da se prilagode toj situaciji. Mi jesmo pre usvajanja budžeta napravili sve konsultacije sa svim korisnicima, uskladili to sa budžetom. Znači, i oni su shvatili da ne mogu da troše nešto što nema ili da se sad zadužujemo, pa kao loši domaćini da se to prikazujemo, kao što to mnoge opštine rade, da bi prikazala neko super stanje, onda podižu neke kredite i tako dalje, ali to se kad tad obije o glavu. Međutim, to mi ne želimo da radimo, želimo da radimo realno, onako, ukoliko imamo sredstava sa tim sredstvima, ali da svi pojedinačno shvate da drugih para nema, nego to su te pare. Gospodine Kostić, vi ste po vokaciji čovjek iz onog matematičkog dela, da tako kaže, vama su brojke sve. Evo šta me interesuje, širok je dijapazon, malo pre ste počeli da nabrajate ko. Odgovornost je ogromna da se obezbede svi uslovi i tehnički i ne znam kakvi sve da opština funkcioniše. Jedan budžet od 1,5 milijardi treba podeliti na način da se niko ne osjeti zapostavljenim, odnosno da neka oblast bude drugačija. Kako u tom delu funkcionišete? Gde počinje to? Ovo ćemo da radimo, gde se završava? Kako je pristup? Srećete ljude, govore vam komšije, jedni hvale, drugi kritikuju i tako dalje. To pojačava odgovornost u onom smislu da treba obezbediti sve, što je rekao gospodin Popović, i ne zaduživati se. Svakako, ja pre svega mislim da kada pričamo o nekom funkcionisanju lokalne samouprave, da smo mi pre svega ljudi koji imaju strpljenja da svakoga saslušaju. Znači, svako ko želi da dođe kod nas može da dođe na razgovor i ljudi uglavnom dolaze iz razloga što imaju određeni problem, da li u mesnoj zajednici ili u selu ili u školi, lični neki problem i tako dalje. Mi vodimo evidenciju oko svih tih problema koji dolaze do nas. Naravno, analiziramo, imamo redovno kolegijume i kod predsednika, kolegijume direktora javnih preduzeća, svakodnevne sastanke, tako da sve te probleme koje imamo, mi imamo na određenom spisku i praktično pravite prioritet. Svakako, prioritet je za svakog onog koji je došao da izloži svoj problem, on smatra da je to njegov najveći problem. U suštini to jeste njegov najveći problem, a da li je to najveći problem za grad, ostaje na nama da procenimo i da odlučimo. Recimo, za stanovnike sela Rosomaš najveći problem jeste svakako
put koga nemaju, zato sam rekao, koga nemaju široko, do, da, do sela. Za stanovnike Ponora i Suvodola problem vodosnabdevanja, za stanovnik u naselju Rogoz opet saobraćajnica koje nema i tako dalje, negde su predemine, negde ulična rasveta i tako dalje. Znači, ali to su realni problemi naših stanovnika koji su za njih najveći i koje samo taj problem praktično interesuje. Svako očekuje da mi u centru grada imamo uređene saobraćajnice, da imamo rešen gradski prevoz autobuski, da imamo parkirališta, da se otvori i tako dalje, da bolnica funkcioniše i tako dalje. Sve to mora da funkcioniše u gradu i to je nešto što se podrazumeva da mora da funkcioniše, međutim to ne funkcioniše samo od sebe, sve to treba na neki način održavati. A onaj problem koji imaju lični u svom mestu smatraju za najvećim problemom i ako rešite taj njegov problem, vi ste naravno mnogo učinili za to stanovništvo koje tamo živi. Gospodine Popoviću, Bane Kostić je rekao prioritet. Ja ću ga prevesti, to je kao neka taktika kada recimo trener, ajde u košarci, Bane je tamo, treba da odredi da li će se igrati ovako ili onako. Određivanje prioriteta, pravljanje odnosa prema životu u gradu faktički pokazuje vas, pokazuje vlast, pokazuje način razmišljanja, pokazuje pristup stvarima i ukoliko tu pogodite, ovo je pitanje za obojicu, ukoliko tu pogodite, ukoliko tu napravite dobru procenu, onda će to trajati dugo. To je jedan deo. I drugi deo, ja kad veoma često zovem, vi ste na kolegijumu ili primate neke ljude, Bane ima kolegijum, ne znam, sve sam zapamtio koji kada, utorak imate sa javnim preduzećima i tako dalje. Dakle, razuđeno i mnogo široko, a sve to treba svesti u neke relacije da normalno odživimo jednu kalendarsku godinu. Pa normalno, Bane je to napomenuo da su to neki prioriteti. Hajde da kažemo, ja bi se složio da jesu neki prioriteti u svemu tome, ali sigurno da gledamo šta je to kao najlošija stvar trenutno koja bi morala da se reši. Ali mora se voditi računa sigurno i o samome gradu, o funkciji grada i da li je tu nešto vrlo bitno, znači kao celinu grada, kao celina grada da funkcioniše, pa onda to stavljamo na prvo mesto, a onda sve ono ređemo, da kažem tako, jedno iza drugoga. Tako da u tom smeru nekako se opredeljujemo. Znači nešto što je najbitnije, pa manje bitno i tako dalje. Nešto što možda se čeka za sutra, ovo je najhitnije, karikiram malo, ovo je najhitnije za danas, za sutra, prekstora da se to uradi, ovo može za 15 dana, ovo može za mesec dana i tako dalje, tako dalje. Sigurno da je bitno sve da se uradi, ali sigurno u mogućnosti onoliko koliko imamo sredstava i po tom nekom kalendaru raspodeli tih sredstava, pa onda ih stavljamo i ređamo i te prednosti u ovo govorim o nekim eventualnim svakodnevnim stvarima. Evo sad se dogodilo da Toplana imala para pa ste odmah reagovali. Vi onaj put koji utirete kroz programe, kroz projekte, kroz budžet koji ste usvojili, ali mene interesuje to, taj svakodnevni život, kako reagujete, ljudi dolaze kod vas, odgovornost je velika, radi se o sudbinama, delujete timski, imate odeljenja, okupljate se zajedno. Hoću da uđem unutra, interesuje me taj deo kako to funkcioniše. Evo, ako ćete oko direkcije gde sam ja trenutno, svakog jutra imam na stolu izveštaj šta je u planu za taj dan da se radi, šta je oko plaćanja. Međutim, imate iznenađenja da se nešto desi u toku dana, a što je zaista neplanirano. Recimo, pre nekog vremena automobil udario u banderu na putu prema izvoru, pokidane žice i tako dalje. Vi morate vrlo brzo da reagujete, da popravite banderu, da vratite u prvobitno stanje, da rasveta profunkcioniše ili klizište je bilo skoro prema Zavojskom jezeru. U sred noći morate da angažujete mašinu koja skloni to kamenje, klizište, da bi saobraćaj mogao da funkcioniše, jer ipak nezgodno je i nebezbedno da u sred noći dođe do neke saobraćajne nezgode, ili imate vanredne situacije kao što je bila 2000
12. Kada su bile velike snežne padavine, to je nešto na što ne možete da računate i nešto što ne planirate u budžetu da se desi, ili ne znam, poplava, izliv kanala, neke stvari koje se svakodnevno dešavaju i koje morate u hodu da rešavate. Da kažem, lako je da radite nešto što ste isplanirali, da. Šta je usvojila skupština, plan javnih nabavki, sprovodite javnu nabavku i to ide nekim svojim tokom od početka do kraja realizacije tog projekta, a svakodnevne probleme morate da rešavate i morate da donosite odluku. Nekad je odluka koju donesete možda mogla da bude bolja, možda je moglo na bolji način da se reaguje, međutim odluka je odluka, morate da donosite u trenutku, pa ako je dobra, dobra, ako nije, vreme pokaže da nije. Još jedan... Samo da bi ja dodao malo da se nadovežem na Baneta, pored toga plana koji postoji, sad smo imali i taj planski budžet, da kažem, prvi put je i štampan na taj način i sad je u njemu prikazano sve šta će se raditi, recimo šta će se raditi u ovom delu grada, u ovom delu grada, u ovoj ulici i tako dalje i tako dalje. Međutim, i taj plan ili program, kako se kaže, nije to Sveto pismo, da budemo jasni. Upravo to što Bane je sad spomenuo. To mi je misao bilo, da. Upravo to Bane što je spomenuo, a to je znači desilo se nešto, kao što on sad kaže, klizište, dovoljno. Znači to je prioritet. Možda se čak i potroše neka sredstva, jer je to nešto što se mora uraditi. Nešto što ne može da stoji, a recimo može neka ulica da stoji, a na kontu te ulice potrošile se pare, recimo ovamo u tom klizištu, nečemu i tako dalje. Znači, nešto što je prioritetno, nešto što je dnevno, a bitno za funkcionisanje, to moramo odraditi. Znači, hoću da kažem da plan, program, treba se njega držati sigurno. I to je najbolje kad je to moguće da se drži plan i program, ali dešavaju se situacije gde su nepredviđene, Bože moj, nepredviđene i gde se mora intervenisati i gde se može i mora odstupiti od samoga plana. O parama ćemo razgovarati za neki 5-6 minuta. Pare nisu problem. Da, znate za ono. Pare nisu problem, ne brinite, para nema. Da. Evo šta, još jedan element koji je jako bitan. Ja sad to razmišljam tako kao neku hijerarhiju. Vladan Vasić ima svoj tim prvih saradnika i onda to ide naniže. Ja ću podvučem liniju i da samo pomenem jednu stvar, to je disciplina i odgovornost. Imate 200 ljudi, ako se dođe u uslužni centar i ako tamo čovjek kome se žuri ne završi posao, čovjek koji ode iz uslužnog centra neće razmišljati o Petru Petroviću iza šaltera, već će kazati odmah, evo ovi gledaju iz opštine i tako dalje. Veoma značajna stvar, možete vi da isplanirate, možete da imate te uže prve timove, ali kad se to spusti naniže, u kojoj meri i na koji način imate kompletan uvid, imate načelnike odeljenja, pa onda dalje i tako dalje i tako dalje. Ali u kojoj meri osjećate da postoji odgovornost i radna disciplina? Pa sad ne znam koga pitati. Prvo vas prvo. Dobro, mene, ajde, ja sam najstariji. Čujem da je Bane Strok tamo, čemu čuju korake u direkciji, oni se uplašaju. Uvodi neku strogoću i tako ja to poštujem za svaki čas. I treba to, vjerojatno je bilo nešto labo, pa sad on to priteže. Ne, ja se šalio za to, ne. Dobro, ja sam malo šalio. Ali sami ste to rekli, postoje šefovi odelenja, postoje načelnici odelenja i tako dalje. Džaba dobre odluke ako se na kraju negdje tamo... Tako je, ali i toga se dešava, i toga ima, normalno. Uvijek neko onaj koji je izvršila svega toga može da zataji. A bitno je da se to ne ponavlja. Ima li 2%, 3%, 5%? Pa sad u procentima ja ne bih licitirao. Ne, ono... napravio grešku, pa... Pa ima toga, ima koji se kažnjava, ima i koji se nagrađuju. To je sasvim normalno. Ima koji se kažnjavaju 20%, ima koji se nagrađuju, recimo, 20%. Primer, navodim. I ja sam jednom prilikom stajao ispred opštine ujutro rano i gledam kad, kako i ko dolazi od onih koji rade u opštini. Pa čak i to, kad dolaze... Pa sam video, ovi su došli u redu, ovi nisu ili su stali na ulicu, već je prošlo ne znam koliko sati, 15-20 minuta od početka radnog vremena, oni ne ulaze unutra. Moj bio predlog samo 20%. Ništa više. Šta je me da raspravljam više? Znači, a to i RAM i njihovi šefovi... Ja, to je jedan od preduslova. Šefovi zvanični i oni to sami rade. A i oni daju predlog, znači koga će da nagrade? Znači, ko je taj koji je angažovan maksimalno, koji se trudi u svemu, znači da treba ga nagraditi, ja se to slažem. A ima i predloga da kažu, ovaj
radnik i ne radi ništa, jednostavno ne želi da radi ili neće da se potrudi. Svega ima, normalno. Njega treba kazniti. To isto radi i Bane, to radi... Dobro, ja sad Baneta doživljavam i kao prvog saradnika, odnosno zamenika predsjednika opštine, koji je sad i na poslijima, dakle... Da, on je dva u jedno. Homo duplex. Kako mešamo ti? Dakle, u kojoj meri je to? Sad gledam na to, napravite dogovore tamo najuži kolegijom, pa sad to treba da ide dalje i tako dalje. U kojim, sugestivno pitam, taj deo je jako bitan, jer to ovaj običan narod vidi. Ako se nije uradilo, ako se kasni, znamo, makar vi znate kad radite projekte, po koliko meseci ponekad čekate na neke papire i tako dalje, i tako dalje. To je jedan od preduslova. Dobra taktika, da, ali ako neko ne završi napad na pravi način i ne postigne koš, džaba bilo. Ako ja samo mogu dodam, izvinjavam se, Bane, to. Ako mislite na to, da li sad mi, da li Bane treba se obraća predsjedniku opštine? Ne mislim nešto, ako mislite, ne treba se obraća, odmah kažem, jer je Bane taj koji je postavljen i koji vodi svoj deo posla i sigurno predsjednik opštine sve što god Bane uradi je, ima podršku od njega, jer Bane odlučuje o tome. Da. Pa vidite, ja nisam pristalica kažnjavanja, to je neka represivna mera i možda krajnja mera da batina izašla iz raja, kažu nekoga kaznite, ali ako se naprave neke materijalne greške, onda svakako da. Ja evo i sa radnicima u direkciji stalno razgovaramo i na neki način pokušavam i da motivišem ljude i da usmerim ljude da rade posao, jer i oni moraju da shvate da u današnje vreme imati posao jeste velika stvar, jeste na neki način možda i privilegija i svako ko dolazi na posao da bi presedeo, ja mislim da treba sebe da pita šta je danas privredio, da li je zaradio uopšte. Nema gore kazna nego sedeti 8 sati bez ičega. Ali ima ljudi koji imaju strpljenja da sede recimo 8 sati na poslu i da nakon toga odu kući, ja mislim da oni odlaze nezadovoljni ako danas nisu uradili ama baš ništa. I u tom smislu razgovaram sa ljudima, pokušavam da dam korektne poslove, korektne rokove, da se na kraju osete kao neko ko je nešto ostavio u ovom gradu. Evo, građevina jeste jako interesantna, arhitektura i tako dalje, jer iza tog rada koji vi sprovodite ostaje nešto materijalno gradu, nešto što se vidi, nešto što će ostati budućim generacijama na korišćenje i na svakodnevno neko olakšanje u funkcionisanju koje oni imaju. S tim u vezi mislim da je to na neki način satisfakcija tim ljudima da svoj posao urade što je moguće bolje, da sredstva koje su predviđena budžetom ne prekorače, da kvalitet radova koji treba da se uradi bude maksimalan i s tim u vezi kažem, ovaj predsednik kaže, čekam sledeću sezonu da vidim koliko ćemo biti strogi prema izvođačima radova, jer mislim da su oni neko ko treba da bude pritisnut od strane opštine, direkcije, da radove za koje dajemo novac budu izvedeni što je moguće kvalitetnije, što je moguće brže i bolje. I samo još jedna tema koja je komplikovana u Srbiji, govorimo o dragi slušalci. Koja nije komplikovana? Svaka, ali ova jeste komplikovana. Govorimo, pokušavam da u prvom delu govorimo o skupštini iznutra. To je ovo brdo propisa različitih, stalno Tubane može se žali zbog onog dela iz njegovog resora, vi za ovaj drugi deo skoro ti revizori, kontrolori, pa se onda udara u talambase, pa neki trljaju ruke, drugi govore da nije tako i tako dalje. Tako da sad u izvršavanju svih ovih obaveza čovjek mora da bude još oprezniji, porodičan čovjek, ima porodicu, ima decu, ljudi ih znaju. I sad pasti na nečemu što je ili banalno bilo ili se umeđu vremenu dogodilo, a vezane ruke bile da se uradi. Želim da i taj deo samo iskomentarišete, pa idemo na time out. Pa gledajte, ja se slažem i pristalicam uvek svih revizija. Znači svih kontrola koje treba se urade i treba da imaju kontrola, to se potpuno slažem. Jer slažem se i to da se po neki puta ljudi zaborave i da ne razmišljaju dovoljno i da se dese određene greške, da li namjerno ili nenamjerno, i zato treba da postoji kontrola. Tu se potpuno slažem. Međutim, ne slažem se u tom delu kad u samoj kontroli
se umeša politika. Politika je najgora stvar kad se tu umeša. Jer onda su interesne stvari, političke stvari, daj da nekoga ocrnimo, daj da nekoga kaznimo, to što kažete banalno, besmisleno i tako dalje. To se dešava, ali nažalost dešava se. Međutim, mi tu se borimo onoliko koliko možemo i vidi se to na kraju rezultat izađe, na kraju sve izađe na videlo, koliko god neko mislio da će uspjeti u tome, ipak vreme pokaže svoje i sve to polako izađe na videlo i onda se vidi ko je tu sad kriv, ko nije kriv i tako, ako se gleda kao krivica. Ja mislim da ova kontrola i ovo sve što je bilo, toliko dignuto bure oko toga i prašine oko toga, za nešto. Naravno, svako treba raditi svoj posao, to bez daljega, sigurno. Tu se umešala, ja moram da kažem, politika. Pojedini iz pojedinih stranaka su jednostavno vršili pritisak od Ozgo iz Beograda, pa preko sudova, pa tako i dalje. Samo daj da se nekako neko ocrni. Jednostavno, to je bio neki cilj. Zašto je to tako? To samo oni znaju. Međutim, eto, mi se borimo protiv toga. Da. Evo, imali smo juče, recimo, na samoj sednici eksternu reviziju, kako mi to kažemo. Uh-huh. Znači, u slučaju da ne može ova državna revizija da vrši kontrolu, jer njih, ne znam, nije mnogo, ne znam, na teritoriji Srbije, da bi se oni mogli samo da svake godine vrše jednu te istu opštinu da kontrolišu. Znači, danas, ove godine kontrolišu ovu opštinu, sutra onu i tako da. Ali postoji i te revizije koje su sertifikovane, gdje svaka opština može da uzme, da angažuje i da tu tender i tako dalje, a gdje glavna revizija to sve prizna. I ona je pod kontrolom glavne revizije. Znači, mi želimo i to da platimo, da vidimo gdje se mi nalazimo, da li smo mi to ispravno radili ili nismo ispravno radili. I to se pokaže. I to se pokaže. A bilo je juče nekih opričnih mišljenja, e što sad donosimo tu odluku, a što ne sačekamo u martu mjesecu ili februaru ili ne znam, a što je uopšte, što nam to uopšte treba i tako da. Onda imamo onu drugu situaciju, evo, desilo se to, zašto nema revizije i tako da. E sad tu, budi pope, pametan pa zgodi, ajde. Da. Gospodin Kostić, s druge pak strane, vama, ja sećam i oko bazena, dugo ste čekali vama, ponekad ti propisi zaustavljaju poslove, građevina se nema vremena čeka, zna se do kada može radi, kad je sezona, kad nije, a Srbija je prava šuma tih nekih različitih propisa. Koliko u operativi to smeta? Pa svakako da smeta, evo ja od kad sam završio studije, ovo je četvrti zakon o planiranju i izgradnji koje država Srbija donosi. I zakon jeste zakon, on se donese, međutim, da biste vi tu zakonsku regulativu sveli na lokalni nivo, potrebno je da donesete grdne odluke preko odeljenja za urbanizam, direkcije, na kraju skupština da usvoji, da to profunkcioniše. Znači, opet imate neki period kada ne možete zaista ništa da uradite. Evo, ja sad imam problema, recimo, oko legalizacije objekata. Legalizacija bila 2003. pa nakon toga opet, sada opet menjaju zakon o legalizaciji, bila je priča pre godinu dana rekao što neće koštati objekata, ništa, sad će milion dinara. Tako je. Bilo je priče, pa i zaočekivati, jer i isti ministar je 2003. godine pričao o legalizaciji će biti besplatna, pa nije bila, sad je opet bila priča, bit će besplatna legalizacija. Ali isti ministar. Isti ministar, pa neće biti besplatna legalizacija, čak će biti procedura za dobijanje upotrebne dozvole komplikovanija nego što je bila po prethodnom zakonu, što po meni zaista nije realno i nema velikog smisla, jer novi zakon treba na neki način da olakša dobijanje građevinske dozvole, da pojeftini ako treba nešto, ako treba da se smanje procedure, međutim sada je to ukomplikovano i evo, zakon je bio na predlogu, donesen zakon. Sada mi trebamo da usvojimo predlog oko doprinosa za gradsko građevinsko zemljište i to je neki period od 5-6 meseci kada ljudi ne mogu da legalizuju svoje objekte, a imam slučaj nekoliko naših privatnika koji žele da uzmu kredit, da stave hipoteku na objekat koji je nelegalizovan, on praktično mora da čeka donošenje svih tih procedura da bi mogao da uđe u realizaciju svog ličnog posla za koji je zbog donošenja novog zakona odsečen na 6 meseci ili možda čak i na godinu dana. Evo, ja bih dodao na to, to je to loše. Mi imamo jedan zakon. I onda sad, u jednoj, da kažem, konstelaciji, jednoj vlasti. I sad dolazi nova vlast. Ona donosi novi zakon. Ona i ne važi više.
a krenulo se u posao sa onim zakonom. I sad ono, to je bilo onda, sad je nešto novo, sad smo mi, ovo je mnogo bolji, a šteta što nema tog nekog nastavka, što nema kontinuiteta, nego ono, ništa ne važi, ko je to radio? Evo prosvetiš. Sve vam je upropastio. To imamo x primjera. Pa ja mislim da mi imamo brdo zakona, propisa, za koje i ne znamo da postoje. Tek kasnije izađe negde nekoga pročačka i kaže, pa mi smo imali taj zakon i tad, i tad, i tad. Pressing. Pressing. 5,5 minuta, dragi slušalci, do 10 časova. Dakle, ovo je iduća nedelja, bit će u znaku presinga, imat ćemo brojne goste. Juče je bila direktorka Dunava, Marija Stanković, prekjuče su bili predstavnici Radničkog, danas Milan Popović i Branislav Kostić, sutra direktor deponije, u ponedeljak dolazi Zoran Nikolić, utorak Boban Tolić, potom iz Babušnice i konačno tamo ponedeljak 30. predsjednik opštine Rvana Vasić. Biće dosta posla, ali želimo, sportski centar takođe, želimo da napravimo jedan odnos prema svemu onome što je značajno, a događalo se ove godine i kako vi to rekao ste malo pre, da narod zna šta radite. Pa upravo to, prvo je, neki se naslađivali sa tim da nekoga ocrne, da se nešto crno desi, pogotovo na, da kažem, u nekim ličnim odnosima. To se desilo recimo sa predsjednikom opštine Vladanom Vasićem, koji je navodno krivična prijava, prekršajna prijava i tako dalje. Sve se to završilo i odbačena i krivična i prekršajna, znači nema nikakvih prijava, nema ništa. Ipak hoću da kažem da i postoji nešto, neko ko ipak pravilno sagledava i koji želi da bude ni po babi ni po stričima. To se desilo recimo u ovom slučaju, bez obzira što je ta politika toliko bila umešana i što ti pojedini takozvani političari su želili nekome nešto da nameste ili da ga ocrni ili da ga okaljuju. Vladan Vasić nije ni to ni objavio, da je dobio rešenje koje je oslobođen svega i da tu ničega nema. I sad svi ćute, niko više ne govori od tih koji su potencirali to toliko mnogo, svi ćute, svi kao da se ništa nije desilo. Malo je to na neki način sramno, ali to govori, da kažemo, o njima, o ljudima, takvima kakvi su, i oni verovatno sebe treba da pitaju zašto su takvi, a svi oni koji ih prate treba da vide sa kim ljudima i kakvim ljudima imaju posla. Malo pre smo rekli da ćemo sad o parama, nikada dosta, da vidimo koliko i kako troši. Postoje tri neka izvora o kojima mi obično govorimo. Jedan je ovo od budžetskih korisnika, taksi, doprinosa i tako dalje, tako dalje. To je poreza, to je jedan. I to su neke stvari koje i direktno zavise od države. Drugi ponovo zavise od države, to je da li imate ili nemate ljude u ministarstvu, da li možete nešto progurati ili ne morate, ne možete, ali tu treba imati projekte, biti spreman. I treći je onaj deo koji je sve značajniji, to je ova prekogranična saradnja, traganje za nekim fondovima, što može bude veoma značajno. U kojoj meri, pitam, a svi znamo odgovor, u kojoj meri ovaj budžet sada odražava vaše raspoloženje u onom smislu, ovo smo hteli, ali sad nećemo moći, čekat ćemo bolje vreme. Onako, to Baneta pita, on je zamjenik predsjednika opštine, on to sad najbolje zna. Da, ali ste vi juče komandovali budžetom, a nije Bane. Dakle, šalu nastavno, dakle, gde, u kojoj meri niste očekivali će biti ovakvog reza, u ostalom kuvanje je bilo i u budžetu za 2013. godinu, skinuli su ovo, narod to razume ili ne razume, tako da svako objašnjenje zbog čega je sada tako njima znači u onom smislu makar da znaju šta se desilo, da nije Perat kriv, već da je to neka državna politika. Pa moram da kažem, ako, ajde, pošto kažete ja, prozivate mene, ajde, nema problema. Bane mi je šapnuo da prvo vas pitam. Dobro, okej, da prihvatam. Stari je. Mislim, žalosno je kad jedna država nema neku strategiju i ta strategija
da postoji bilo kakva, ona bi se sigurno poštovala i znali bi šta treba da radimo i šta možemo da radimo. Znači, u toku jedne godine, pa narednih 4, 5 ili 10 godina, da znamo tu strategiju. Makar jedan olimpijski ciklus. Makar i nešto. Međutim, nažalost, mi to nemamo. Mi imamo neku politiku državnu koja je svakodnevna na nivou jednog dana ili najviše jednog meseca i to se tako menja. To što kažete, zavisimo od države. Jeste da je ta politika državna ta koja bi, za koju bi se znalo. I često da se menja, to ove godine da imamo to i to iz tog budžeta, na taj i taj način ćemo ostvarivati sredstva. Znači, znali bi za ovu godinu celu, znali bi za narednu godinu i tako dalje. Mi to nikad ne znamo. A to pokazuje i činjenica situacija trenutno sada. Evo, imali smo prošle godine, odnosno 2013. godine budžet kad smo usvajali, imali smo toliko i toliko, izvori ti. Sad, ove 2014. nemamo to. Ko je to mogo da predvidi? Da, izvinite, ali skinuli su vam i krajem ove godine. Upravo je to. Da. Kad ili u polovini godine, budžetske godine, ili pred kraj godine, pred kraj budžeta, kad vam nešto poskidaju ili onemoguće, uskrate ili bilo kako god hoćemo, to nema gorega. Nema gorega. Mi smo planirali budžet za ovu godinu, ne znam, tamo 1.600.700 miliona, nije ni bitno, i sad imate pred kraj godine, ne možete ga ostvariti, primjer radi sa 100 miliona dinara. A vi ste ga planirali. Da. A oni svi koji dolaze u kontrolu, oni insistiraju na tom nekom planu i poštovanju plana. Da, budžetska disciplina neka. Budžetska disciplina. A kako sad da ispoštujemo? Dajde mi neko objasni. I to sve tako prečutno se prelazi preko toga. Znači, ja ću samo da kažem, mi moramo da poštujemo sve to. Jer kod države, kod Vlade Republike Srbije je nož i pogača. Znači, ako mi to ne poštujemo, oni imaju načina kako to da nas kazne, da nas dovedu u red, kako oni to kažu i tako dalje. Znači, kako da nas discipliniraju, kako da budu oni ti koji vode računa o svemu, odnosno ne vode računa o ništa, ali kako da nam dokažu da su oni ti glavni. To je suština. To je Bane najoštećeniji. On je, recimo... Ne samo Bane najoštećeniji. Kod Bane se to najviše pokazuje. Tako je. Ali pokazuje se i kod svih ovih drugih korisnika. Ja znam, tu smo razgovarali, ono, kapitalne investicije, ne znam, to i to. I onda narodu kažete, u jednom trenutku se dogodi nešto, evo, bili ste već gotovi sa tom gazelom, pa su i oni gore presekli, evo sad se borite za ove pare, za ovaj most. Evo sad će Bane da kaže za gazelu. Šta je sve bilo? Ajde, Bane. Pa da, i gazela, i ja sam hteo samo da se nadovežem na ovu prethodnu priču. Ipak naši sugrađani, kada imaju neki problem, poistovećuju, odnosno ne znaju koje su nadležnosti lokalne samouprave i misle da su sva preduzeća javna koja funkcionišu u gradu pod nekom nadležnošću lokalne samouprave, međutim to zaista nije tako. Imate katastar koji je republička institucija, imate sudove, policiju, trezor, poresko i tako dalje, ima tu puno institucija na koje mi nemamo uticaja, a koje također vrše jako bitne funkcije koje su značajne od izuzetnog značaja za disciplinu, za naše sugrađane, i onda ako ne mogu nešto da reše ili dobiju negativan odgovor, smatraju da je za to kriva opština Pirot. I tu je malo i neznanje, jer neke institucije jesu bile pod nama nekad, kao što je katastar, sada više nije. I mislim da je to jedan od velikih problema, nepoznavanje načina funkcionisanja i nadležnosti lokalne samouprave. Pa evo, juče smo imali situaciju da kažu razvoj privrede. Mislim, mi u nekom delu možemo da utičemo kroz razvoj infrastrukture, poboljšanje neke poslovne klime, ali razvijati privredu... Stvaranje uslova, zašto ste dobili sertifikat? To su privatna preduzeća koja sama razvijaju... I nemate pravo da se mešate. Zaista nemamo pravo, pa... Ali dobro, evo, to je nešto što... E sad, u kojoj meri ovo, što se tiče budžeta, ovih sredstava koja se obezbeđuju odavde, naših pirotskih para, u kojoj meri je to onemoćalo neke planove konkretno? Predsednik Popović je uputio temu ka vama u onom smislu šta tu, pa onda ajde da vežemo sa ministarstvom šta od tuda. Ima puno problema na koje smo nailazili u prethodnom problemu. Jedan od
periodu. Imali smo situaciju u 2012. godini, izbori koji su prekinuli realizaciju projekta izgradnja zatvorenih bazena duže od godinu dana. Mislim, to zaista nije naša krivica, nego je to što politika utiče na realizaciju projekata. Ja mislim da projekti i ugovori koji se potpišu sa državom moraju da budu realizovani bez obzira ko bio na vlasti. Imali smo situaciju oko mosta Gazela, gde smo maja meseca dobili od Ministarstva regionalnog razvoja i Vlade Republike Srbije odgovor da će Vlada Republike Srbije finansirati, odnosno sufinansirati projekat realizacije, odnosno rekonstrukcije mosta Gazela sa 20 miliona dinara. Pa i ono razvlačenje s bazenom isto bilo više mesečno. Svakako. Nakon 28 dana dobili smo novo rešenje od istog ministarstva i Vlade Republike Srbije da oni nisu u mogućnosti da uđu u realizaciju, odnosno sufinansiranje rekonstrukcije mosta Gazela, tako da smo mi morali da zbog nedostatka novca pomerimo realizaciju tog projekta za narednu godinu. I malo pri gospodin Popović rekao, ako mi planiramo nešto za jednu godinu, to moramo da završimo. Menjajte stvari za sledeću godinu, a ne u toku fiskalne budžetske godine, u sredini godine. Menjate neke planove, smanjujete novac i onda smo mi zaista u problemu na koji način da realizujemo ono što smo zacrtali i obećali našim sugrađanima da ćemo raditi u toku godine. S obzirom na sve to, šta je ostalo kao rep, što ćete prebaciti za narednu godinu, odnosno šta ste ubacili u spisak za narednu godinu? S obzirom na ove... Ja ću sada kao direktor direkcije da kažem nešto o direkciji, da je cilj formiranja direkcije pre svega da se objedini i koordiniše rad poslova realizacije strateškog razvoja opštine, koordinacija rada sa javnim preduzećima koje sada radimo. Recimo, u sledećoj godini vodovod će raditi iz sredstava KFE-a zamenu azbestnih vodovodnih cevi plastičnim, o tome će pričati direktor, ali mi smo svakako u koordinaciji. Dobili smo spisak ulica od vodovoda koje će oni raditi. Mi ćemo asfaltiranje tih ulica pomeriti nakon završetka njihovog projekta, da ne bismo vršili neke duple poslove i povećavali troškove. Tako da ćemo mi asfaltiranje nekih ulica raditi tek nakon završetka radova koje vodovod bude imao na zameni ovih azbestnih cevi. I što se tiče same direkcije, njena nadležnost jeste pre svega izgradnja ulica, lokalnih puteva na teritoriji cele opštine, radovi na redovnom održavanju ulica i puteva, i to podrazumeva pregled i utvrđivanje ocena stanja puteva, popravljanje kolovoza, čišćenje snega i leda, održavanje javne rasvete, periodično održavanje kolovoznih konstrukcija i neki urgentni radovi koji se tiču radova koji su uslovljeni elementarnim nepogodama. Naravno, i određeni kapitalni projekti koje mi usklađujemo sa planom kapitalnih projekata koje usvaja lokalna samouprava, i mislim da je to jedan dobar strateški dokument koji se donosi na period od 4 godine, i mi smo jedan takav dokument imali od 2010. do 2014. Sada je u nacrtu novi plan kapitalnih investicija. I da kažem da su ljudi koji čine komisiju za usvajanje tog plana kapitalnih investicija iz javnih preduzeća, iz političkih organizacija, grupa građana, sami sugrađani mogu da daju neki predlog, vrši se bodovanje i dobijemo spisak određenih projekata za koje sugrađani smatraju da treba da budu prioritet pri realizaciji, pa u tom smislu i mi radimo određene naše planovi i programe za naredni period. Što se tiče same direkcije i onih poslova koje ćemo raditi sledeće godine... Da izdvojimo one najvažnije samo... Izdvojiću one najvažnije. Strateška neka naša odluka jeste pre svega da mi završimo one projekte koje smo započeli, za koje treba dosta sredstava, da praktično sve to u toku ove godine završimo, a da sledeće godine napravimo takav plan koji će mnogo više odgovoriti mesnim zajednicama, selima i još nekim koji imaju određene zahteve. Pa s tim u vezi ja napomenuću da ćemo već u januaru mesecu raspisati javnu nabavku za rekonstrukciju mosta Gazdela. Vrednost radova je negde oko 35 miliona dinara, tačnu cenu znaćemo nakon odabira najpovoljnijeg izvođača. Odmah kažete, pare čije su, sve naše ili... To je sve iz budžeta lokalne samouprave. Drugi veliki i, ja mislim, najveći projekat jeste izgradnja mosta, drugi ring,
Tu čekate pare, tu čekamo sredstva iz Evropske investicione banke, 55 miliona dinara, opština Pirot će izdvojiti 75 miliona dinara. Ja sam od ministarstva imao najavu da će u toku decembra meseca Evropska investiciona banka odobriti kreditna sredstva, nadam se da će tako i biti, i da će već u januaru mesecu Ministarstvo regionalnog razvoja i lokalne samouprave raspisati tender, odnosno javnu nabavku za odabir najpovoljnijeg ponuđača. Ako to bude tako, možemo očekivati da do negde marta, aprila meseca dobijemo izvođača radova i da se krene sa izgradnjom mosta sa pristupnim saobraćajnicama na drugom ringu već u toku aprila, odnosno maja meseca. Vrednost radova jeste velika, 130 miliona dinara, ima tu puno poslova, međutim ja verujem da preduzeće koje bude dobilo posao ima kapacitet da do kraja sledeće godine taj posao u potpunosti i završi, isto i sa Gazelom. Što se tiče drugih nekih poslova, to je, a smatram da jesu kapitalni, uređenje prostora oko zatvorenog gradskog bazena, uređenje prostora oko omladinskog stadiona i uređenje dvorišta osnovne škole Vukarađić. Hoće li biti para da se nastavi drugi ring? Pa biće. Na drugom ringu imamo još uvek nerešene određene imovinsko-pravne odnose na raskrsnicama određenih ulica, tu ima privatnog vlasništva, kuća, dvorište i tako dalje. To naša imovinsko-pravna služba radi. Čim budu ti odnosi uređeni sa vlasnicima tih objekata, ući ćemo i u planiranje za realizaciju tih projekata. Gospodine Popović, ono što je važno, to je Bane samo malo pomenuo, a to je da se u nekim stvarima mešaju nadležnosti. Ranije je bilo ministarstvo, pa se oni otresu, pa kažu sad brine lokalna samouprava. U nekim finansiranjima oni su ranije prihvatali, pa se sad menjalo, došlo novi, pa je drugačije. Vi ste skoro reagovali za tu neke nadležnosti, pa su vam bili natovarili do zimsko održavanje, pa ga sad preuzimaju, ne znam, letnji. Regionalni putevi su naši, nisu naši, magistrin su naši, nisu naši. O tome mi kažete koju reč. Mislim da i to takođe je ona pesma Sami sebe zaplićemo. Upravo to je ono što sam ja rekao, znači ova država nema neki cilj i način kako da i u nekom periodu šta će i kako će da radi. Znači i zato se to dešava u toj svakodnevnoj politici neko. Sad kažu letnje održavanje puteva pripada lokalnoj samoupravi, pa onda kažu ne, pa onda kažu evo vam pare, pa kažu nema pare i tako dalje, kao što su rekli malo treba na kaže za Gazelu i tako. Znači nema nekog cilja, neke strategije kako se održava treba da se ponaša. Mislim da je to vrlo loše, ali dobro, ona tako funkcioniše. Možda ne bi znala da funkcioniše, da je sve ispravno i dobro. Ja nešto sam hteo da kažem vezano što je malo pre Bane govorio, konkretno za ovaj bazen. Uh-huh. Oko tog bazena je bilo 330 priča. A to je bilo u jednom momentu posticaj, da kažem, tom građevinskom sektoru, operativi i tako dalje, da se pokrene ono Srbiji. I sad, tu su bile mogućnosti ko ima neki projekat gotov, pa je tamo bilo naređeno, imate moguće za bazene, moguće za ovo, moguće za ono i tako dalje, gde bi ta građevinska operativa bila uključena. I mi smo imali taj projekat, mi smo konkurisali praktično, želili smo taj bazen i država nam je omogućila oko 250 miliona dinara. Znači to država snosi. Ostatak sredstava snosi opština Pirot. I sad svi, mogli ste kaže da, pogotovo to opozicija najčešće govori, što ta sredstva niste opredelili za nešto drugo, za podsticaj, za pošljavanje i tako dalje. Pa da nismo mi prihvatili ta sredstva koja su namenska, podobio bi možda Požarevac, možda Zrenjanin, možda neki drugi grad. Znači, mi bi ostali bez toga. Tako da hoću da kažem jednostavno da ta opozicija ili svi oni koji žele da nešto naprave sliku drugačiju, da to nije jednostavno tako. Da narod to jednostavno zna. Da mi nismo prihvatili, neko bi drugi prihvatio i tamo bi ta sredstva otišla. I ovo ja se nadovezujem, ulazim u finiš. Sredstva koje će biti, ja se nadam, još značajnija kad se poveća tamo još
ajde posle 21. kad se potpiše ovo, to je ta prekogranična saradnja i snalažljivo spremnost da se učestvuje u projektima. Pirotska opština je među opštinama u Srbiji koja je na tom planu radila dosta, pre svega iz razloga što je bilo domaćinski, odnosno što ste bili spremni, imali papire, projekte, mogli da se odmah pojavite, imali ideju šta hoćete raditi. I sa te strane, kad bi se sumirale pare u poslednje vreme koliko je stiglo u našu opštinu, to je nešto što je Bogom dano, a tako kažem, sa jedne strane, a sa druge strane trebalo ga je zaslužiti. Svakako, pa vidite, evo i juče i prekjuče je bio ovde naš gost, zamjenik predsjednika opštine Montana, Tihomir Antonov, koji kaže da je Pirot najuspešnija srpska opština vezano za realizaciju projekata prekogranične saradnje. Mi trenutno realizujemo negde oko, realizujemo 5 projekata, vrednost već 1.000.000 evra, i to samo pokazuje da mi imamo kapacitet i da ćemo u narednom periodu dobijanje datuma za pregovor, otvorit će se i treća linija sredstava gde možete da realizujete infrastrukturne projekte, i mi želimo taj trenutak da dočekamo spremni. Radimo dokumentaciju, imamo dosta ideja i već smo za 2014. godinu donelo odluku da sa 3 projekta konkurišemo opet sa opštinom Montana. Međutim, to nije kraj, mi sarađujemo i sa opštinama iz Sofije, Pravec i tako dalje, tako da će sigurno biti opet u nekih 10 projekata kao ideja, sa koliko ćemo konkurisati i koliko ćemo dobiti, ostaje da se vidi, ali ja zaista verujem da ta sredstva jesu ono na šta trebamo pre svega da obratimo pažnju, jer imate mogućnost da konkurišete sa vrednošću projekata od više miliona evra, što svakako nije zanemarljivo u odnosu na to kada vidimo da recimo sada za investicije imamo oko 130 miliona dinara, to je jako malo. Imamo još 5 minuta za razgovor. Gospodine Popoviću, ja sećam početka kada ste krenuli, s obzirom se bavim tim poslom, veoma često sam na nekim programima, kontakti, nastupi, ljudi preko puta vas i tako dalje. Učestvovao ovaj posao i dugo godina ste ovde. Sada to radite na jedan način koji je tako izuzetno, da tako kažem, sadržajan, profesionalan, razumete, znate da ostavite nekome i vremena malo više da nešto kaže i tako dalje. Jedno lično pitanje za vas, koliko vas troši sama ta sednica, u kojoj meri se pripremate za to, jer to je na neki način i ogledalo sve ukupnog grada, sve ovo što se sprema po odeljenjima, po timovima i tako dalje, sve to mora da prođe kroz ruke odbornika, jer je to jedini demokratski način. Lično je pitanje, pa evo da vas čujem. Ponekada se iznervirate, jer kažnjavate, jeste sažaljivi, jer podviknete, kamere gledaju vas, neko hoće da provocira, neko neće. Pa normalno, kako bi to recimo dočarao? Neke koji jedva čekaju da ih snimaju kamere, pa dođu iz Beograda specijalno zbog toga, sigurno, da ih vide komšije i prijatelji. A sigurno svega i svačega ima to, i hajde kažem na neki način, mnogi to misle da to normalno, oni stvari koji se tako ponašaju misle da je to normalno, za mene je to nenormalno, ali sigurno da sve to utiče na mene, i ja to mogu da kažem, jednostavno podignu mi šećer. Jednostavno u tom trenutku, kad se tako nešto dešava, pogotovo raznorazne gluposti, neistine iznose, a to je ono što smo malo pričali, daj da nekoga ocrnimo, daj da nekome nešto napakostimo i tako dalje, ništa konstruktivno nemaju, ali eto, jednostavno tako misle da će to da dobije neke poene političke. Da li osjećate da se malo opozicije počinje menje u smislu da traže neke ideje da se istaknu po nečemu? Pa ja sam recimo sad bio zadovoljan, recimo sad ovu zadnju skupštinu koja je bila juče, prilikom osvajanja budžeta, što je bilo ipak iz te opozicije i konstruktivni stvari, dobre stvari, bitno, da, u prilazu, pristupu, načinu razmišljanja i tako dalje, shvatanju i tako dalje. Za razliku što je bilo i onih koji, kao onaj poslanik Todorović, koji ne zna tamo u Republičkoj skupštini šta je na dnevnom redu, a ovamo dolazi te loše ovo, te kriv za ovo, te kriv za ovo, za ono i tako dalje. Mislim, njegovo ponašanje je bilo juče katastrofa. Jer zato sam ja i recimo juče i reagovao u jednom trenutku. Pa on se toliko bahato, nadobudno se ponaša, kao ne znam šta on zamišlja.
Pa tamo ne može se tako ponašati, pa ne može ni ovdje se tako ponašati. Onako hoće nešto da kaže, on ima da, od njega se očekuje nešto konstruktivno da kaže, nešto dobro, nešto pozitivno, nešto smišljeno. Mi očekujemo da on štiti interese Pirota u Skupštini. Pa kako da štiti, on zaštiti Brezovicu, Brezovicu daje saglasnost za Brezovicu da se u Brezovici dese investicije, a Stara planina nema ni na spisku za investicije. Pa kako onda da razgovaram? Ima li jedna čačkalica da je nešto doneo u Pirot? A 12 godina ili 3 mandata ili 12 godina koliko već poslanik? Pa ima da ga kritikujem i kritikujem ću uvijek. Iznervirali ste se, da. Ja sam i sad sam nervozno i sve više ću. Dobro, evo za kraj. Sve tako brzo prošlo, za kraj još nekoliko dana. Na zar je već kraj? Za nekoliko dana je kraj, još jedne godine. Ja sam mislio da ću vam produžiti još pola sata. Vi ste mi rekli, pola 11 imate nove obaveze. Dakle, jedna poruka Piroćancima, ulazimo, svi kažu da će biti teška godina, ali moramo, verujemo, moramo budemo zajedno, moramo da se koliko je moguće podržavamo u dobrim namerama, da kada nešto nije dobro, naravno da se kaže da nije dobro. Dakle, ne bih rekao da je to novogodišnja čestitka vaša, ali da osjetimo neki optimizam, dolazi još jedna, menjamo brojku, slanjamo ovu 13, dolazi 14. Pa hajde ja opet kao stariji, hajde da već je to kraj, to rekamo da je sad i shvatila da kažemo nešto za kraj. Jeste. U red. Prvo da čestitam svim vernicima danas Svetoga Nikolu. Da. Mislim da je to jedna najzastupljenija slava. Pola slave, pola idu na slave. Tako čujem, ali mislim da je bolje oni koji idu na slave. Sigurno je tako. Sve njima najlepše i da je u veselju i zdravlju proslave, a pošto ide i nova godina i verovatno je, Bane, nećemo biti u emisiji vašoj do kraja ove godine. Pa ko ga zna, u jutarnjem programu možda. Dobro, možda to ćete nas proplakniti, da kažem tako. Ali da kažem svim našim građanima, bih poželio stvarno u novoj 2014. godini koja tek treba dođe, prvo puno zdravlja. Najvažnije po meni to je puno zdravlja, jer kad dođemo u situaciju da se razbolimo, onda tek vidimo koliko je to vrednost toga. Znači, puno zdravlja, puno sreće i što više dece, ako je to moguće. Da se vole, što više. Tako. Pa evo, 25 ih imamo više. Dobro, dobro, ali to je, znači, step, to vidite kad kažemo step, a ne korak po korak, da. Nego lepše zvuči step. Evo Bane, dobar primjer. Evo, Bane, pod strava. Ali da ne stoji na 3. Pa ja sam prvi počeo na 3, pa on je sad, ali on planira, čini mi se, još jedno. Napravio pauzu dugu. E, Mina, ako me čuje, nije duga pauza između drugog i trećeg, je bilo 8 minuta. Hvala će, Bane, u drugoj sobi, vidim večeras. Gotovo. Bane, evo da čujemo i tebe za kraj. Pa evo, ja bi... Ovo više dece obavezno kaže, molim te. Ali da obeća se. Onda mora ja da budem primer, pa da ljudi slede, da slede moj primer. Ja često, kako bi Buce ja voleli kad bi mogli budemo primer? Često pričam jednu priču mog prijatelja i direktora koji kaže: Bane, napravio sam samo jednu grešku u životu, ostao sam sa jednim detetom, sad je otišlo na studije, ja i žena imamo sve, ali smo sami, nemamo ništa. Tako da to je meni bila neka zvezda vodilja da imam više deteta, za sada trojicu, možda bude, bit kažem, daj Bože još makar jedno da nas održava mladim. A ja bi našim sugrađanima pre svega poželao sreću. Čuo sam skoro jednu priču, kaže, onima na Titaniku koji su bili su zdravi, ali nisu imali sreće, tako da ja bih sreću stavio ispred zdravlja, ali znači sreću, zdravlje, puno ljubavi i puno više optimizma u narednoj godini. Ja sam optimista što se tiče ovih poslova koje radimo, svakako ćemo realizovati sve ono što je zacrtano, ako bude mogućnosti uradit ćemo i više. Drago gospodo, hvala vam lepo što ste govorili za Plus Radio Portal Plus Online. Ovo bilo mnogo kratko. Da, koji ima milionske posete, da znate, svi su one mogućnosti tehničke zauzete, koliko nas gledaju, to ćemo proveriti kasnije, bit će objavljeno. Mnogo vam hvala, gospodine Popoviću, nemojte u penziju, produžite da radite još više godina. Gospodinu Kostiću, naravno, želimo da popravi natalitet u našoj opštini i da u narednoj godini se nešto desi iznenada, pa da omoguće lokalnim samoupravama iznenada vas časti još po nekim dinarom više od ozgo, ako je moguće. U Čeremida maslo ne pošto. Hvala. Slušajte, Milan Popović.
Milan Popović i Branislav Kostić bili su ovog prepodneva sa nama. Hvala vam lepo i želim vam dobro zdravlje najpre, a potom sve ostalo. Kako se ono kaže, sve ostalo znate sami. Hvala. Srećno. Hvala.